Dobar dan. Da li ste pratili utakmicu između Partizana i Reala sineć? Da li ste pratili utakmicu između Partizana i Reala sinoć? Nisam, bio sam u policiji, prebili me ko konja, eto tako. Ja, baš mi je žao. A šta je, ko je, kako je završio? Pobedio je Partizan. Real? Real, u Real, košarku, u Madridu. Košarku, da. Nemoj se baviti. Da. Svaka im čast, majke. Da. Nisam, bio sam u policiji, prebili me ko konja, eto tako. Ja.